Sektor za informaciono-komunikacione tehnologije u Nišu ugašen je nedavno zbog toga što su zaposleni odbili da idu na miting Srpske napredne stranke 26. maja u Beogradu. S druge strane, iz grada demantuju da se to dogodilo, odnosno da je sektor ugašen i tvrde da je on samo prerastao u sektor drugog naziva, kao i da zaposleni nisu dobili niže pozicije, već da su raspoređeni na druga radna mesta. O svemu tome govorit ćemo sa načelnicom tog sektora za informaciono-komunikacione tehnologije, koja je prva negde i javila šta se zapravo tamo dešava, Jelenom Cvetković. Dobar dan i dobrodošli u studiju Južnih vesti. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, prošlo je već neko vreme, ali da kažem opet, ovo nije situacija preko koje tek tako može da se pređe, zato što se radi o veoma značajnom sektoru i zato što prosto ne smemo o takvim stvarima da ćutimo. Tako da još jednom hvala na pozivu. Hvala vama. Pričat ćemo o tome koliko je sektor značajan i koje su posljedice ovog gašenja ili ne gašenja, kako kažu iz grada, ali kada pritisci zapravo počinju i kakvi su to sve pritisci bili? Da vam kažem, pritisci u upravi oko takvih stvari su bili prisutni u poslednje vreme redovno kod svih događanja. Znači, ali smo mi otprilike bili stava da i ostali tog stava da smo mi državni službenici, da radimo svoj posao i da nemamo nikakvo pravo da se bavimo politikom. Tako da smo mi redovno odbijali bilo kakve pritiske za odlaske na slična događanja. To se desilo i ovog puta. Dakle, niste išli ni do sada. Tako je, tako je. To se desilo i ovog puta, s tim što smo na tom razgovoru imali i naznake da će biti posljedica. Eto, toliko ja o tome mogu da kažem za sad. To je bilo jedno, dva, tri dana pre nego što se dogodilo gašenje našeg sektora. Mogu da kažem da jeste u jedan od naziva sektora je ubačen i deo informaciono-komunikacijone tehnologije. Da. Međutim, ljudi iz sektora su našeg bivšeg raspoređeni u okviru dva sektora. Mi smo u toku prošle nedelje, u stvari u toku ove nedelje, i fizički prebačeni u zgradu Nikole Pašića, u kancelarije na prvom, drugom i trećem spratu, koje nisu povezane, tako da mislim da možemo mi nešto da zovemo kako želimo, ali faktičko stanje stvari je takvo da jedinstven sektor prvi put u istoriji grada Niša ne postoji. Kažete da je pritisaka bilo i ranije, da ste također odbijali na kraju da odete na mitinge. Da li ste nekom prijavljivali te pritiske ili niste? Pa nismo, prosto zato što nije bilo posljedica. Znate kako, kad vas neko pita hoćete li da idete, a vi kažete ne i to prođe bez posljedica, onda je praktično sve u redu. Na kraju krajeva mogu da razumem i u neku ruku da, mada nije po zakonu, nije po pravilu, ali kažem, s obzirom na to da nije bilo posljedica, da nije uticalo na naš posao, nismo prijavljivali nikada. Koji je bio vaš posao tamo? Šta ste tačno sektoru radili, da, makar u kratkim crtama? U kratkim crtama imali smo četiri odseka. Odsek za razvoj aplikacija i pozivni centar, znači bila je u okviru njega i grupa za pozivni centar. Odsek za razvoj aplikacije je u toku našeg poslovanja od 26 godina izradio preko 300 aplikacija za potrebe organa grada i te aplikacije održava. I aktivno učestvuje u nekom permanentnom razvoju. Znači, IKT sektor nije samo jedan deo koji nešto radi. To je razvojni segment. Znači, što se vidi na svim nivoima, ako gledamo i državu, znači država je taj IKT deo formirala direktno uz vladu. Čak nije ni u okviru nekog ministarstva, a kamoli u okviru nekog sektorčića u okviru nekog ministarstva. Znači, to je razvojni deo, to je nešto što menja procese rada i to je nešto što zaista, znači, treba da ima jako veliki značaj, pogotovo u ovo doba digitalizacije. Koji značaj konkretno? Da bi svi naši gledalci u ovom trenutku razumeli, dakle, šta je... Pa u suštini mora da bude bliže uz
izvršnu vlast i da utiče i na donošenje odluka, znači u okviru raznih projekata koje grad sprovodi. To u našem slučaju zadnje tri godine apsolutno nije bio slučaj. Mi čak nismo imali ni resornog većnika koji bi pravio neki balans između vlasti u gradu i onoga što su operativni poslovi iz naše oblasti. Tako da je problema i u međuvremenu bilo dosta. Znači, ovo je degradacija sektora koja je usledila nakon mnogih degradacija koje su bile prisutne u prethodnom periodu. Nego ajde da se vratimo dalje. Znači, drugi odsek koji smo imali je odsek za GIS i upravljanje sadržajem. GIS je geografski informacioni sistem. To je u nekom periodu trebalo da se proširi i na otvorene podatke koje su sad jako aktuelni i u razvoju su i na državnom nivou. Upravljanje sadržajem je vezano za zvanične prezentacije grada Niša. Nakon toga smo imali odsek za informatičku i komunikacijonu infrastrukturu koji je kompletno brinuo, znači, o infrastrukturi u smislu informatike, znači servera, podataka, baza podataka, svega onog što imamo i kompletnoj mreži i povezanosti te mreže i bezbednosti u njoj. Na mreži inače imamo preko 1000 računara, imamo povezano preko 40 lokacija, imamo makar toliko perifernih uređaja i IP telefoniju. Znači, to je jedan izuzetno složen sistem nad kojim je potreban redovan nadzor stručnih lica i ono što je jako bitno, znači, to se ne može raditi po segmentima. I četvrti odsek koji smo imali je bio odsek za opšte poslove i korisničku podršku. Opšti poslovi u IKT oblasti su se uglavnom odnosili na nabavke koje se sprovode, budžetiranje i taj neki deo, dok je korisnička podrška, znači ono redovno što ide svakodnevno u organima grada, da se nešto popravi, otklone nedostaci, instalira i tako dalje i tako dalje. Znači, sam sektor je nekad bio i samostalna uprava u nekim, znači najniže mesto koje je imao do sad je otprilike sektor u okviru neke uprave. Koliko je ljudi radilo u tom sektoru? Jako malo. Znači, nas je zajedno sa pozivnim centrom bilo 24. Moram da kažem da je dosta ljudi umeđu vremenu otišlo, pa ja mislim da nekih 18 ljudi otprilike smo mi brojali da je prethodnih godina otišlo, pre svega zbog niskih primanja koje su u IT oblasti prilično veća nego što su u gradu, ali i zbog jako loših uslova rada i otežanih uslova. Znate kako, vi kad ste u privatnoj firmi, imate jednog gazdu koji vuče jedan posao. Kada ste u ovakvoj instituciji, vi imate gradonačelnika, pa zamenike, pa gradsko veće, pa znači čitavu neku strukturu. Pogotovo kad ne postoji većnik koji će da balansira između svega toga, znači tu se malo gubi nit, jer kao što sam rekla, mi treba da budemo neki razvojni segment i da učestvujemo u nekim stvarima mnogo ranije nego što nas uključuju. Znači, ne možemo da budemo dovedeni pred svršen čin, uradite ovo za sutra ili za juče, ili da se čak i ne zna, kao što se sad ne zna, u gradu koja nam je tačno delatnost, pa smo imali neko vreme da su smatrali da treba da menjamo boje na mostu ili da održavamo klima uređaje ili nešto slično. Ko je imao te ideje? Pa uglavnom izvršna vlast, gradska vlast. Pomenuli ste sada da je dolazilo i do otežavanja. Otežavalo vam je posao to što ste morali, zapravo što vam je posao bio da radite i sa gradonačelnicom i sa većnicima i tako dalje. Na koji način vam je to otežavalo posao? Pa to u suštini ne bi trebalo da otežava posao. Znači, mi smo uvek radili u dogovoru, jer prosto ne može tako. Znači, ta vlast koja dođe, ona ima pravo da formira to u kom pravcu grad želi da ide. I to nije problem kad takva ideja postoji. Problem je kad takva ideja ne postoji, nažalost. E onda je vrlo teško raditi. Jer i ono što vi predlažete kao neko
unapređenje sistema, nema ko da shvati, razume, sprovede i ostalo. Tako da u tom smislu je bilo jako teško jer nismo imali ni jedno stručno lice sa kim bi u saradnji mi mogli da damo neki svoj pun doprinos kako smo davali i ranije. Počevši od gradonačelnice pa Natalije. Tako je. Koje je sada vaše radno mesto? Sada je moje radno mesto neki analitičar informacionih sistema, šta god da to značilo. Znači, ne znam kako je rađena ova sistematizacija, ne znam ko je radio, ne znam ko je predlagao radna mesta. Znači, napravljene su neke krupne greške, pogotovo u razdvajanju tih ljudi po različitim sektorima gde ti ljudi imaju potrebe da tesno sarađuju da bi se neki radni zadaci izvršavali. Ja sam trenutno na godišnjem odmoru, tako da znači još nisam dobila ni tačan spisak svojih poslova, pa vidjet ćemo kad budem došla. Znači, u suštini ono što je jako teško, to je bez tog centralnog sistema raditi bilo šta. Znate, trenutno koliko sam od kolega obaveštena ima problema sa korisničkom podrškom i tu se ne snalaze baš kako da naprave organizaciju oko toga. Međutim, to je najsitnija moguća stvar koja je mogla da se desi. Neko treba da planira, znači, šta je sa potrebama u nekom narednom periodu. Potrebe ne mogu da se planiraju na dnevnom, mesečnom, pa čak ni na godišnjem nivou. Znači, sistem mora da se poznaje u celini, mora da se zna šta od sistemskog softvera fali, šta od hardverskog, šta koliko može da izdrži, šta može da se nadogradi. Mnogo je to kompleksna materija. Kolega moj je imao jako dobro poređenje, pošto je, mislim, ova tema možda malo i nerazumljiva običnim građanima. Kaže, ovo je situacija koja je ista kao kad bi na aerodromu rekli. Pa dobro, mi imamo sad pilote koji voze, imamo finansijsku službu koja radi svoj posao, imamo one koji prodaju karte, imaju stjuardese, pa šta će nam kontrola leta? Da. Ovo je otprilike ista situacija koja se desila. Jasno. Pomenuli ste također baš na samom početku, zapravo obe smo pomenuli te pritiske i vi ste rekli da vam je poručeno da će biti posljedica ako ne odete u Beograd. Kakvih je još oblika pritisaka bilo i koliko dugo ste ih otprilike trpeli? Po ovoj konkretnoj situaciji nije bilo više pritisaka. Znači, kada bio ste je pozvani? Na koji način ste pozvani? Pozvani smo nas petoro, pošto su još petoro, da kažem, rukovodilaca iz IT sektora. Dvojica su bili na godišnjem odmoru, te oni nisu pozvani. Na sastanak kojom prilikom nam je rečeno što je rečeno, mi smo bili jasni u svojim namerama i kada smo dobili informaciju da će biti nekih posljedica, ja sam konkretno baš rekla, pa ako IKT sektor nije potreban gradu i ako treba da zavisi od odlaska na miting, pa slobodno ga i ugasite, što se na kraju i desilo. Da, dakle, da. Oni su samo vašem sektoru rekli to za posljedice ili i drugim ljudima koji nisu možda želeli da odu? Pa da vam kažem, za ostale ne mogu da pričam. Ja mogu da pričam samo ono što sam čula. Znači, ali to je rečeno konkretno vama. Konkretno nama. Objektivno to, kao informatičar, volim da baratam činjenicama, tako da dakle, možemo da kažemo da je zaključak da je posljedica o kojoj su oni govorili gašenje sektora. Pa ja mislim da jeste. Znači, praktično ne vidim drugi razlog da se u tako kratkom vremenskom roku sve to izdešava prosto slučajno, a da ja kao tadašnji rukovodilac sektora ne dobijem nikakvu informaciju, ne budem pozvana da učestvujem u izradi nove sistematizacije, formiranju novih radnih mesta, da se ne pitam nigde za mišljenje, ni ja, ajde ako nisu hteli mene, mogli su nekog od mojih kolega. Znači, niko od nas nije dobio sličan poziv, tako da ja praktično ne mogu ovo da tumačim kao nešto drugačije. Da, pročitat ću naziv sada tog novog sektora. Sektor za opšte poslove, informatičko-komunikacione tehnologije i ljudske resurse. Negde sličan naziv ovom prvom sektoru, ali da li vi znate koja će biti uloga sada ovog novog sektora i da li ste vi i vaše kolege ikakve informacije o tome dobili? Pa da vam kažem, naziv nikako nije sličan jer opšti poslovi i ljudski resursi nemaju veze sa IKT sistemom.
Znači, to je u startu sektor za babe, žabe i nešto, mislim, prosto izmešane oblasti koje apsolutno ne mogu da stoje zajedno. Što se tiče daljeg, pa ne znam, vidjet ćemo. Ne znam kako bi to drugačije objasnila. Niti mogu da budem u glavi nekog ko je to smislio, niti da dam informaciju o tome. Sve bi bilo prosto nagađanje. Ostaje da vidimo kako će da radimo. Mi smo od početka, od prvog radnog dana, uglavnom je to bila ekipa mladih ljudi posle fakulteta koji su gradili nešto. Znači, kada smo došli u upravu, bilo je pet računara, kompletan sistem i sve na sistemu smo izgradili mi. I znate, ja sad da kalkulišem šta je neko mislio sa nečim, prosto vidjet ćemo. Mi ćemo se truditi da radimo svoj posao u skladu sa ovlašćenjima i onim što nam je dato. Znači, da upravljamo nećemo moći jer nemamo radna mesta koja su tome podređena. Na tim radnim mestima upravljačkim u okviru tih novih organizacionih jedinica su pravnici i ekonomisti. Pa ako oni mogu da upravljaju IT sistemom od posebnog značaja, ja nemam ništa protiv. Dobro, ne morate mi sada reći, odnosno pričati detalje, ali samo ću vas pitati da li će sve ovo epilog dobiti na sudu. Da. Dobro. I za kraj jedno važno pitanje, bar ja tako mislim. Zašto ste odbili da odete na miting 26. Razloga je puno. Ne radi se samo o mitingu 26. radi se o bilo kom političkom dešavanju. Znate, mi smo nekako možda malo izgubili kompas u tome ko nas plaća, zašto radimo to što radimo i šta je u stvari svrha toga, svega toga što nam se dešava. Mi smo nekako duboko svesni od prvog dana kada smo krenuli da radimo, da ovo radimo za naše građane koji nas i plaćaju. I da apsolutno nikakav upliv politike ni u jednom momentu nama ne može da bude važniji od toga da bi napravimo servise koji će pomoći onim ljudima koji nas plaćaju. Druga stvar, znači postoji zakon o državnim službenicima gde mi pripadamo. Nama je po prirodi posla i po tome kao što smo državni službenici, zabranjeno bilo kakvo političko delovanje na radnom mestu i u okviru svog rada. Znači, ako želimo da živimo u uređenoj državi, pa dužni smo da poštujemo pravila. A drugo, mislim da je to i jako važno, jer ako bilo ko od nas iskaže neki politički stav, postaje, da tako kažem, meta grupacije koje će kasnije sa njim manipulisati. Mi smo se držali profesije, trudili se da zadržimo svoj integritet kao profesionalci i ostali iza toga. Eto, prosto to je to. A druga stvar, iskreno rečeno, pa da vam kažem, ja ne volim da budem Skype baba. Ja bih voljela da moja deca žive ovde i ako imam uticaja u bilo kom segmentu da napravim mesto gde će njima biti dobro da žive, ja ću to uraditi. I nijedna politika me neće u tome sprečiti. Eto, hvala vam puno što ste bili gošća naše emisije. Nema na čemu, hvala i vama. Hvala vama što ste gledali 15 minuta. Moje ime je Tamara Radovanović.